Velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo GTA 5 trke, a zašto? Zato što ste vi to tražili, da braćo moja, lajkujte ovaj, što je bolo? Ne, jednom u videu najavi da ja igram. A dobro, danas je tu sa nama Imperator ŽZ, da inače Impeč Mariguz, vidite da se tako playlista zove. Ljudi moji, slušaj, napojediš mi govno, jesi ti spreman Impe da izgubiš ovu trkicu? Da ti meni to reci, brat moj, moja braća, da li si ti to spreman? Prema, inače ljudi, nisam. Koliko ćemo Impe lajkova na ovom klipu, da čujem. 8450. Čuli ste ga, sve ste čuli, sve ste vidjeli, do duše niste još vidjeli, ali sad ćete, ako Bog da, a da će, ajmo, samo jako, samo hrabro. Idemo odmah, samo jako, gdje ćemo, Bolan? O, Impe, sinek, vidi ovo. Šta je ovo, majmune, kakve su otrke? Ne znam, ja ovdje dok je ovo na početku, odmah boost, to ne valja, sinek. Možda udarim sad? Koga? Možda sad nabijem? Koga? Jo, ja uđe u prvo lice, jo, jesam međed, ljudi moji, ne vezi. Ne vezi, u, ljudi, pogledajte kako gotim. Šta si brak start ovo, konju? Šta je, ba, majmune, šta ti fali po braku? Čuć, šta ti fali, međede, šta fali? Dajem. Jo, sporo nešto. Nek se izjebu, nek se. Jeste vidjeli ljudi, ali htio da igraš šupački, međutim, ne može on protiv Šoneta Tati u GTA 5. Nisam svega mi htio da igram šupački, nek sam htio da... Joj, čujete li vi sad ove priče, braćo moja, čujete li vi sad ovu priču? A, Impe, ovdje trebaš što brže. Što brže ovdje. Šta si ovo nis GTA stavio? Kako nisam GTA stavio? Pa šta si ti mislio da trčiš, jel međede? Nije htio da te pucam. Jebem li ti mrak i sunce da ti jebem. Tako ti treba konju majmunski. Da pojedeš mi kuno, malo da reče, popušiš mi kurač. Šta je bilo, jesi ti zapcu? Ajmo, kako family friendly, kakve pičke me. Ljudi moji ba, ljudi kako ste vi? Šta mi radite, jeste dobro? Znači trenutno je 4 sata ujutru kad Šone snima ovaj video. A bože moj, pa da, pa šta? Jao, Impe, ništa me ne pitaj, vidit ćeš ovu. Gdje si ti propu? Pojma. Čuti. Jao, ljudi, pogledajte ovu, braćo moja. A, Impe, šta nas čeka? Šta nas čeka? O, pa sad ćeš vidit, međede. Šta ću da vidim, sunce ti jebem, šta je glupa trka, ljudi, hashtag Šone pro dole u komentarima, njemu je glupa trka dok je lošiji, razumiješ, mislim, to je već dobro poznate, jel tako, braćo moje, pa da, jeste, tako je, uglavnom, ljudi moji, kao što vidite, idemo, Impe, gdje si, joj, Impe, pa nima tebe ni na mapi još malo, znači, idemo dalje, čuj, jedi majmune moje govno, bravo, hashtag Impe slon, odmah, sad, završ trku, odmah, čuti, bježi, jebem ti sunce, završavaj trku, Šone. Što bolam, šta je bilo, ljudi moji, da li je moguće, znači, Impe veća ređuje, a trka nije ni počela kako treba, pa vidite vi tu, što ti je bol, nemoj budalo, nemoj se zajebao, Impe. Impe, nemoj bi pica. Ne mogu svega, neću nervirati. O, ljudi, vidi šupka. Vidi šupka. Malo prije testirao, već zna. Ja laže, ljudi moji, čujete li vi ovi laže? Čujete li vi ovi laže? On se za svaku trku priprema, ljudi. O, jest, ljudi moji, dobro ste ga čuli. Laže govno, bolan. Beto, priznoj, ekspozuo se sam. Eno, sad opet neki ekspozuo. O, jebem ti sunce u pičku, pa je li ovo moguće, Impe? Pa šta se ovo dešava, Impe, čmaru? O, jevem ti su, a jesi ti otvorio, da mi reci? Ja, evo, otvorio i izgubio. Joj, dobro, op, polako, smir se. Šta je dobro, majmune, nije ništa dobro. Smir se, dobro je, bolan. U, eto tebi iza mene pičko jedna. Eto tebi iza mene smrade jedan. E, vi ćeš za ovu. Šta je, šta se te rekaš? Oj, ljudi moji, oj, dobro. Šalim se, nisam, pa... Ne. Eto ja šta tebi moram govoriti. Uj, dobro je, tu je finiš lagana ova trka, ne znam zašto sam ušao u prvo lice, ali braćo moja, nije ni bitno. Prva trka, hashtag Šone pro dole u komentarima, idi srce na komentar. Ali neću. Šta si mislio da hoćeš? Ja ti imam govoro. Čujete li Impe? Šta je ovo Impe? Aha, dobro je, završio si ti. Bože moj, ajmo ljudi u trku broj 2. Trka broj 2, Sky Race Track, znači tako se trka zove, uglavnom, šta je tu? Vidi me merđe, au, sunce ti jedan, vidi šta sam ja uzo. Vidi šta sam ja uzo, pico morunjo. Vidi, jes ga to ti sređivo, šta je to Impe? Nisam default, jel ko tebe kasnije? Ej, jest, aman. Po džobo što je custom, aman, tvoj brzi. Ma da me odereš. Op, dobro, polako ovdje ljudi, nemoj bi pička, jesi pizda, hashtag Impečmar, e bravo, hashtag Impečmariguz, idemo dalje braćo moja, vidite šupka, nemoj me pucat, zahlaćite Impe, nemoj bit smrad Impe,
nemoj, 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 nemoj ti, pa nemoj ti neš ni ja. Nemoj ti neš ni, ovo. Neće, ovo neće. Jel nećeš 100%? Ne. Neće ozbiljno. Joj, ne vjerujem ti, ali ozbiljno, ajmo dalje. Lažeš, lažeš govno jedno. Stan tu, ba neću ništa. Jaaaj, govno jedno. O, bravo, bravo, govno jedno. Idemo ljudi dalje, idemo dalje, samo jako, samo. Jaaj, impe. Ova trka nešto baš kratka sine. Ozbiljno, pa šta je u krugovi neki? Pa ne znam ni ja šta je u... Gdje si ti čmaru? Gdje si čmaru? Ne, pomako mene su krugove. Prošao sam kroz neki krug, gdje si? Kakav krug, bolest, normalno. Ozbiljno ti govorim. I, nemo... Jebem te usta, vi ćeš za ovu. E, vi ćeš za ovu. Ljudi moji, sjebo me ovdje. Sjebuo si me, ne, tu si me izjebuo, vratio ste u prirodno stanište, ne vezi, neka majmune, vidit ćeš ti za ovo, pa da ljudi moji, pa da, inače braćo moja, kako ste vi, mislim da sam vas tu već vidio, hashtag impi terorista, jebem ga u usta, vidite šta mi čovjek radi, jel mi vidite? Sticky bombom, što ne, sticky bombom! Šta je to, pa kako završio trku? Završio sam ga. Pa kakva je ovo trka, šta sam ja u startu? A ljudi moji, ako ovaj klip traje 5 minuta, ubijte mi mene, slušaj im, imam ja bolju ideju. Kako? Da mi ponovimo ovu trku još jednu. Znači još jednom da je ponovimo, pa da vidimo. Hoćeš revanš, ajde. Ajde da te opet podarim. Stani, 1-1, znači sad idemo na treću trku, znači ko tu pobijedi, ne pobijedimo. I da se naljutimo, ja. Ajde. E, ja. Čudaj, stani, šta se ljutko je pipi patac. Trka broj 3, braćo moja, trka broj 3, Ispravno da ponovo pogineš. Kobola da pogineš. Kako je lijepo, vidi ovo sunce, tek je brutalno. Ma nema šta, prelijep. Jebem te usta za ovu. E, marš od mene. Marš od mene, guvno ono jedno. O, ljudi moji, Neću uspjet, a? Neću ni ja. Neću. Ajde sad, molim te, polako, koncentraš se. Ma to, legendo, oj, dobro je, pa nema bombi, inače bi te ubio. I majmune, da. Oj, ovo sunce me ubio u očin. Jebo li te sunašce u pičku? Šta si ovo startu? Pa nemoj sunašce. Eto! Oj, jebem ti, fes u pičku, pa ovo sam trebao uzboriti, i te međete na jedan. Što? Vi ćeš za ovu, pa šta se rekaš? Uvijem ga volraj, čune. Kakav volraj? Jel jebe? Nikakav, nije još uti. Uj. Bolje da ne znaš. Uj, dobro je, hop. Eto me. Ljudi, nisam u zaman, ček, dobro je, jesam, ubio Boga ovdje. Joj, jesu li? Ubio Boga ovdje. Šta, ulica me ganja? E, nek te ganja kad si šupak. Majmu, ne da. Oj, gdje sad sunca, ti jebe impe, neđe se dole ide. Šuti, bolje da ne znaš. Pa gdje si ti, jes ti gore ili dole? I pa ja sam prvi. Eto, niješ ti moći odatle nikad. Da li me seriš? Nemoj me zajebao. Ajde, ćao, vidimo se, uživaš, one, jedi govno. Pojediš mi govno, čekaj mene, alu, majmune. Meni je stvarno žao. Šta ti je bolan žao, jes to završio? E, ovo je šupčino na jedno. Žao, ja sam dobio. Oj, ljudi moji, ja igram u prvom licu, znači ovo ono zajebancije neke zavrzlame. Op, gdje je finiš? Uj, tebi ću doma, ti ćeš do NF da... Kakav do NF? Nemoj me sarat. Nemoj lagat. Dobro je, tu sam. Nemoj te prijebaš one, u pekar 8 braća. To šta je bilo? Ja si, o, od gat. Nemoj, imam. Tu. Ne. A idi jebi se, bježi terorista jedan. Evo, ti dobro pišteš. Hashtag impe čmare. Hashtag impe terorista, idi srce na komentar. Meni je stvarno žao. Ali vidiš ti Šone kako to ide. Ti u svom klipu pobjeđuješ ja u svom. Ja. Ne, ja, tu, dobro si to rekao. Glavno, ako ste uživali... U ovom klipu obavezno ga lajkujte, posjetite brate impe, da se subscribeujte na kanal i veliki pozdrav Šone. Samo otvori kojim Šone. Uskoro. Poj. Evo, otvorio.